Posle godinu i po dana najbolji rukometaši Srbije vratio se u svoju nekadašnju bazu. U sklopu priprema za evropsko prvenstvo muška reprezentacija Srbije je igrala u Nišu protiv Egipta. Prvi put u Čairu kao selektor Srbije je bio i Nenad Peruničić, gost emisije 15 minuta. Dobrodošli u Niš i dobrodošli u studio Južnih vesti. Bolje vas našao. Pripreme ste počeli porazom u Beogradu od Egipta, a rekli ste da nakon utakmice da rezultat nije bio prioritet, nego da vidite ekipu na terenu i da li ste zadovoljni i šta ste videli na terenu? Pa, mislim, poraz kao poraz i kad izgubite nije nikad dobar, ne osjećate se u potpunosti zadovoljno, ali sam rekao i pre toga, mi smo takva ekipa gde tražim širinu igrača, oni koji mogu da iznesu evropsko prvenstvo. Imali smo jedno 45 minuta, mislim, dobre utakmice. Žao mi je što podrška nije na pravi način. Čini mi se negde da smo izgubili taj osjećaj davanja podrške reprezentaciji. Tako da nije bilo loše. Egipat je jedna jako ozbiljna reprezentacija, gledajući njihove mlađe kategorije koji su juniori, koji su bronzani na svetu, kadeti koji su svetski prvaci, oni imaju veliku budućnost, mi se još uvek tražimo. Što se tiče nas, čekamo da igrači iz Nemačke dođu zdravi na okupljanje prvog, tako da izabraću one za koje budem smatrao da mogu da iznesu turnijsko takmičenje, zahtevno takmičenje kako je evropsko prvenstvo. Da, pomenuli ste posle ovih pripremnih utakmica, očekuje se Francuskoj zlatna liga sa Danskom, Norveškom i Francuskom. Koliko će te provere sa jačim protivnicima pomoći u samim pripremama za prvenstvo? Pa ja sam uvek, moj moto u životu je da uvek želim više, želim da se takmičim protiv najboljih, jer smatram da jedino tako možeš još više da napreduješ, da te prosto najbolji teraju da budeš još bolji, tako da ćemo u Francuskoj imati dve utakmice protiv najboljih na svetu. To je ono što sam ja i želeo i tražio. Moramo imati jasnu sliku i za evropsko prvenstvo i da još ta tri dana, pošto ćemo iz Francuske ići pravo za Graz, da vidimo, da analiziramo šta je bilo dobro, šta je bilo loše. Tako da trudimo se kroz sve ove pripreme da im približimo maksimalno stvari. Jako puno je tu i analitike i te video analiza i treninga i specifičnih namenskih treninga samo za određene stvari. Bili su i treninzi vjerojatno i naporniji nego što bi normalno bilo u ovom trenutku pretakmičenje, ali prosto je, da kažem, veliki broj utakmica zahteva da budemo fizički spremni. Da, pa možeš reći da je protiv svake logike da ekipa budu na okupu dve nedelje pred šampionat. Bundesliga još traje, ona daje, mislim, i najviše reprezentativaca na celom prvenstvo. Koliko to uopšte otežava same pripreme? Pomenuli ste i ranije da ćete imati ukupno pet treninga kao kompletna ekipa. Pa vidite, kad imate jednu reprezentaciju koja je već dugi niz godina zajedno na okupu, to možda i taj manjak treninga i ne pravi neki problem, jer su oni već dugo zajedno i prosto zna se i sistem, oni se poznaju između sebe, isti način igre, iste akcije. Ali kad pravite novu generaciju kao što mi pravimo godinu dana, koja još nije skroz definisana, još tražimo ono da kažem najbolje, jer fali, tu ima neko ko bi trebao kvalitetom, a nije zbog povreda ili već, tako da nama to pravi veliki problem, jer
u ovoj ekipi koju sam ja nazvao, da kažem, radna ekipa, ja sam im to rekao, da mi moramo da preoremo svaku utakmicu, da preoremo teren da bismo bili konkurentni, prosto smo takva ekipa. Kad vam fale Pušica, Marsenić, Zelenović, Ivanišević, to se oseti. Eto, to su prevažni igrači za nas, ali pokušavam da na svakoj utakmici kad smo bez njih, kao da nisu tu i prosto moramo da izvučemo najbolje, da ih teram da se ne osvrću da li neko fali, nego da budemo bolji sa ovim što imamo, jer tako dobijamo na širini celog tima. Tako da i na utakmicama ovim prosto dajem šansu svima i na uštrb rezultata možda, da bi, mislim, u slučaju za ne daj Bože već neko bio pripremljen da uskoči, a ne da se držimo samo ovi koji su najbolji i ovi da sede sa strane bez takmičarske forme praktično. Jeste, pravite tim, a ne skup pojedinaca. Da, to je ono na čemu potenciram od početka, da je tim najvažniji, da iz tog tima uvijek jedan pojedinac, dva iskoče, ali prosto mi nismo ekipa velikih individualaca, mi nemamo super zvezde, pogotovo na bekovskim pozicijama kao što imaju ostali, ali to se nadomešćuje i hrabrosti i karakterom i velikom borbom i energijom da jedni drugima pomognemo. Rekli ste da ste za svetsko prvenstvo možda dugo vagali oko imena, da ste tu možda pogrešili. Sad ste najavili spisak posle Niša, posle Beograda i Niša. Da. Imate već u glavi neku tu, je li vam kristalnija slika možda? Pa, jeste. Jeste. Bio je početak, tek smo se praktično drugi put okupili jer smo imali dve kvalifikacione utakmice protiv Belgije i Švajcarske. To je praktično bilo drugo konkretno okupljanje. Sve to bilo i za nas novo, praktično na početku već ideš na jedno tako veliko takmičenje. Imao sam propusta, naravno, odgovornost uvijek najveću snosim ja i to nema nikakvog alibija. Vagao sam zato što su tu nijanse i razlika u kvalitetu jako mala između njih. Drugo, jako je teško kad dođete u trenutak da morate da odaberete ko ide, jer oni su prvo sjajni drugari između sebe i jako ponosni što igraju za Srbiju, jako posvećeni ovome, i to je ono što stalno govorim. Da je to grupa sjajnih momaka koja pre svega poštuje reprezentaciju i dres na pravi način. I jako je teško kad su to dobri momci izabrati u tom trenutku i reći ko ostaje, jer oni svi to doživljavaju, svi žele, naravno, sportski i ljudski. Tako da to sam morao da odlučim mnogo ranije nego što je to bilo pred svetsko prvenstvo u Nemačkoj. Šira javnost, da kažem, oni koji se možda slavije razumiju u rukometu, ocenila je grupu na evropskom prvenstvu kao lakšu. U grupi ste sa Belorusijom koja je pobedila Srbiju baš u Nišu, Crna Gora je dobila Dansku kvalifikacijama, u Hrvatskoj ne treba trošiti reči, vi dobro poznajete sve protivnike. Pa vidite, ne bih rekao da slabo poznaju, jer rukomet u Srbiji se jako dobro poznaje. Problem je što ne žele svi dobro reprezentaciji, nažalost. Ja to moram da kažem, da je to tako, da ta pripadnost reprezentaciji ima, ali u globalu nije onako kako bi trebalo, taj vjetar u leđa, pa i kad su prijateljske utakmice, da ovi mladi momci osete da te neko voli iskreno, da ti daje podršku, jer to im je potrebno. Prosto su igrači kojima treba i dati, i kad je loše treba dati podršku
i lepu reč i oko toga se trudimo. Ne znam šta bih rekao vezano za te reprezentacije. Opet kažem, ne znam koliko su zaista neupućeni ili ne žele da budu upućeni. To su preozbiljne reprezentacije. Belorusija, znate kako smo prošli pre godinu i po dana ovde u Nišu, da ne zaboravimo da su oni zreli u istom sastavu godinu i po dana, da tu imaju par igrača koji su van serijski na evropskom i svetskom nivou. Što se tiče Crne Gore, to je sjajna mlada reprezentacija sa mladim trenerom, jako dobra energija, igrača iz Bundeslige. Mi jesmo takvi da obezvredimo, zato što to nije, ne znam, ni Francuska ili Danska, jer je naš najveći problem što mi i dalje živimo u nekom vremenu medalja i svega. Prošlo tada jako puno, nikako da gledamo ono što jeste trenutno, ono što je realno, da gledamo budućnost, šta mi to možemo bolje napraviti. I to je veliki problem i to mislim da nas jako puno koči, nebitno ko je selektor, da stalno se vraćamo kad smo mi nešto bili. Znači, prošlo je vreme, kao i ne zaboravite da su i Rumuni i Mađari bili velesile u tom rukometu, pa na tom nivou reprezentacije ih nema nigde. I ništa manje možda nekih medalja i uspeha nego što je, da kažem, bila ex-Juga, što pričamo o zajedničkoj državi. Tako da ja bih najiskrenije volio da se mi fokusiramo na Srbiju, onu koja je samostalna, šta mi to možemo da popravimo, razumemo da to više nije vreme talenata u onolikom broju kao što ih je bilo ranije i šta mi to možemo napraviti bolje. Eto, pošto je ovde prosto takva je situacija da se obezvređuje sve što ima negde zdravu osnovu. Ne mora sam kvalitet igrača da daje neku pozitivnu sliku. Sam odnos, samo ponašanje, sam njihov taj čestit pristup je nekad možda i bolji i zdraviji nego da se sve ono provlači što je bilo ružno. A mi jesmo prosto kao da smo naučeni da i ovoga nešto što je dobro pokušava da se izmišljenim stvarima kvari, što je meni, razumem da smo mi takav narod i da to, ali dokle više, prosto negde taj ljudski odnos iskreni, nije to teško. U stručnom štabu vaš prvi saradnik je Ljubo Pavlović, nekadašnji proslavljeni rukometaš i docent na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja baš u Nišu. Koliko vam on znači u timu? Pa, ceo, da kažem, moj stručni štab saradnika je bio na nivou razumevanja, podrške, onako kako sam ja želio. Neđe Jovanović više nije sa nama, mojom odlukom, prosto tako sam odlučio i tako sam video. Što se tiče Ljube, vratit ću se na njegovo igračko vreme, neko koga sam ja smatrao sa jedinog pravog naslednika svog, tako sam ga negde gledao. Evo, došli smo u situaciju, umeđu vremenu postali veliki prijatelji. U situaciju sam došao da je u reprezentaciji, u stručnom štabu. Ljuba je jedan preozbiljan čovek, jako odmeren, lepo rezonuje stvari, ima finih sugestija, što mi je jako bitno da se ne mimoilazimo u razmišljanjima, u viđenjima nečega, mi imamo zajednički stav. Ja sam jako srećan što stručni štab je ovakav kakav jeste. To su ljudi koji ja znam jako dugo, znam ih i po radnim navikama i po ljudskim kvalitetima, što je jako bitno. I bitno je da su oni velika podrška reprezentativcima. To mi je jako bitno da sve ono što ja radim i oni imaju tu ulogu podrške, da ne dozvolimo da padnu,
govoreći da su bolji nego što oni misle da jesu. Tako da, jako smo posvećeni, svako ima svoju ulogu u onome što radi. Jako puno radimo, prijateljstvo kad mi pijemo kafu sa strane jeste, ali u ovome poslu smo jako posvećeni. Ima dosta obaveza koje smo nametnuli i sebi i igračima. Ja sam neko ko živi svoj sport i dok sam bio aktivan igrač, nikad mi treninga nije bilo dovoljno, tako da smatram jedino na takav način možemo ozbiljiti celu situaciju i napraviti ne kult reprezentacije, ali napraviti jedan sistem poštovanja kad dođu iz kluba, da nemaju neku razliku funkcionisanja i odnosa i ono što se traži u reprezentaciji u odnosu na klubove velike u kojima igraju. Pa Ljubo Pavić je odnedavno predsednik Železničara, koji je na polusezoni bio drugi u Arkus ligi. Jel pratite opšte dešavanja u Želji? Pa upućen sam, jer logično da sam upućen maksimalno, ne samo u Želju, nego jako puno klubova u Srbiji. Razgovarali smo kad mi je Ljuba rekao da žele da postane predsednik svog kluba. Naravno, ima tu mnogo više emocija u datom trenutku nego možda i razum, ali mislim da je uradio dobru stvar. Da to i grad zaslužuje na način na koji se ophodi prema Železničarovu i ljudi koji stoji iza toga i mislim da su uradili super stvari da postavljaju stvari na svoje mesto, jer nije samo veliki novac nešto što određuje stvari, nego sam sistem kako ga napraviš, jer taj veliki novac brzo potrošiš, pa posle imaš problem. Tako da i rezultati u odnosu na početak i stanje igrača koje sam i sam video, nažalost neki koji nisu shvatili za ozbiljno, govoreći o Malom Milovanoviću, koji je od mene imao zadatak vezano za EHF nedelju, vezano za svoje, za svoj, da kažem, i zdravlje i svoju kilažu, on to nije ispoštovao, žao mi je zbog toga nije tu. Mislim da nije na pravi način shvatio šta sam mu rekao i ozbiljnost situacije da treba da bude reprezentativac. Tako da vidim sa Đorđem da su puno stvari, to je neko koga ja jako cenim, neko koja je moja podrška bio za i kome sam ja podrška vezano za trenera kadetske reprezentacije. Tako da Železničar će sigurno biti ove godine jedan favorita za trofeje, to pokazuju konstantno podizanjem forme, tako da mi je drago. Čair i poštovanje, dolazak reprezentacije ovde je možda nama bio malo napor, jer smo vezani za Kovilovo iz Beograda, ali sam prosto razgovarao sa Ljubom i hteo da ispoštujem sve one ljude koji su deceniju i više davali ogromnu podršku reprezentaciji, koja je ovde bila kao u svojoj kući i igrala praktično sve domaće utakmice u Čajoru. Jedna posebna energija poštovanja i prema Ljubi i Želji ljudima ovde sam želeo da reprezentacija odigra ovde. Da, pomenuo si Milovanovića, njega nema, ali zato ima Borisa Radivojevića. On možda nije prvo timac Želja, ali je tek izašao iz juniorske reprezentacije, što govori da i pratite rad. Da vam kažem jednu stvar, znači od samog početka kad sam postao selektor, sam da kažem, okupio trenere mlađih kategorija reprezentacije, jer to je jako bitno. Oni se tu prave u odnosu prema reprezentaciji, u poštovanju, u tom kultu, tako kao, da kažem, najmlađi. Tada ih praviš i gradiš za ono što ih čeka u A reprezentaciji. Znači, tu ne sme da bude nekog propusta prevelikog.
praksa mi je uvek da je na širem spisku su juniorski reprezentativci. Mali Radivojević je neko ko je imao važnu ulogu u juniorskoj reprezentaciji, neko ko je jako talentovan, jako radan pre svega. Ima sjajnu konkurenciju u iskusnom Spasiću, to može samo da ga čini još boljim, zdrava konkurencija te tera da budeš još bolji, tako da pratim i uvijek želim da je na spisku reprezentacije, to smatram kao jednim podstrekom da znaju da neko ih gleda, da treba da radi još više, još jači, još bolje, da se dokazuju da bi u jednom trenutku bili i standardni A reprezentativci. Pomenuo si da, mislim, osim želje pratite generalno dešavanja u Srbiji u srpskim klubovima, Dubočica se pokazala ove polusezone kao dobar tim, četvrto mesto. Koliko je značajno uopšte da se taj jug Srbije probudi, da bude decentralizacija nešto južnije i od Beograda? Pa, u Beogradu ga nema na tom nivou. Šabac, to je sad bolje. Što se tiče Dubočice, to je jedna tradicija velika. Drago mi je što je Leskovac opet dočekao da se Dubočica vrati, kažem, o jednom vremenu kada je rukomet bio mnogo i popularan i najbolja liga praktično na svetu se u tom vremenu igrala u ovom području Balkana. Tako da mi je drago što se ti centri oživljavaju. Proleter se vratio, jedan veliki Proleter, da kažem. To mi je drago. To što se tiče Beograda, tu situacija nije pozitivna. Nažalost, tu je veliki problem velikih klubova u košarci. I Zvezde i Partizana i ta sredstva, nažalost, u velikoj meri idu samo njima. Vi bez novca ne možete zadržati mladog igrača, to je potpuno jasno jer je tako vreme. Tako da mislim da je mnogo lakše okolnim manjim gradovima, mnogo lakše da se izbore i sa tim sredstvima koja su jako bitna za zadržavanje mladog igrača, odnosno za normalno funkcionisanje kluba. I za kraj, dame, ženska senjorska reprezentacija je napravila veliki iskorak osvajanjem šestog mesta na svetskom prvenstvu i kvalifikacije za olimpijske igre. Pritisak oko vas nije toliki, ali teoretski postoji šansa. Gajite nadu, kakva je uopšte razmišljanje? Ja pre svega ću iskoristiti, ja se izvinim, imali smo i pres, neke stvari su bile onako bezvezne u par dana u novinama, pa mi je oduklo malo pažnju što im prvo nisam čestitao javno. Zaista smo uživali, toliko sam ponosan bio na cure i Ljubi, i ne treba trošiti reči o njegovom kvalitetu. Prosto sam znao da one sazrevaju, već su, da kažem, već nekih 4-5 godina su na okupu i to se jasno videlo na ovom svetskom prvenstvu. Uz malo sreće je moglo da dođe i polufinale, ali bile su zaista sjajne i veliki uspeh su napravile, zaista, mislim. Izuzimajući 10 utakmice kao Holandija, ali u globalu su bile jako dobre, sa dobrim stavom, sa jakim karakterom, sa velikom borbom, nisu prosto, bile su jako stabilne i zbog toga mi je drago, zaista veliki uspeh. Verujem i želim im sreću da u Mađarskoj ispune svoje snove odlaskom na olimpijadu. Možda se vama ne čini vezano za pritisak, ali ja ga jako dobro osjećam, tako da nije sve ono što se izgovori pritisak. Jeste. Želim vam mnogo sreće i na Evropskom prvenstvu i narednih godina. Hvala vam. Hvala na gostovanju. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Ljubica Jocić.